Već je svanulo, a smo ga zaginuli od sinoćke. A lepo jutro. Baš lepo jutro. A vala sam se od sinoć i nalaukala i natresla sisama na ovoj svadbi, ali vredelo je, ima se, može se, amico, zaradilo se. Sad nekih malo zabavljaju one njihove Moldavke, a onda ja još jednu turu i kraj. Đa Milica Petrović. Pazi, ima još nekoga ko zna moje pravo ime. Gazda Borise Seljačino, nije ni čudo što te zovu Seljak. Rekla sam ti da cepaš i bacaš svu poštu koja stigne na moje ime. Ali ajde, valjda je nešto važno. Pročitat ću posle. A ovo, poklon od mojih mladenaca. Ajde, Mico, da nazdravimo, pa i mi pevaljke imamo dušu.
pišu pisma. Đa Milica Petrović. Da, ti si Milica. Nemoj to nikada zaboraviti. Kako bi zaboravila? Onaj skot od Jovana ostavio ti je nožem večni bereg. Svinja! Već tada sam ja počela da verujem u Svetu Petku. Pa, možda ga je ona spasla, onako ustran, raskrećen, okrvavljen, jer šta? Cigla je odradila svoje. Ma, trebala sam ja da poždrem tog skota. Moj Jovane, malo ti je bila cigla, trebalo još mnogo što da ti uradim, zato sad iskijavam tvoj slinavi kukavičluk. Mico, dođi da zapalimo sveće za naše drage. Muvao se oko mene, dok sam ja nestajala u dimu i plamenu sveća tražeći mog mrkog sokola. Zašto pravi ljudi? Mislim, baš pravi, u svakom smislu. Moraju tako brzo da odu, da nestanu. Da li je i to Božja volja, okružen si šljamom, da ti Golgota dođe što duža i strašnija? Ne kukaj, Milice, to nije za tičice, tako je govorila moja divna baka Marija. A kakva je bila? Ej, na hleb Božije mirisala. Vodila me u crkvu. Pa da, i za vrbicu sam zvonce imala gunjore, su govorile da je to opijum za narod i da je zabranjeno, jasno. Kad je i Bog pobegao, njih otpad proglašavaju lepim, a svojim smradom su uvek požudno zagledali da li sam dovoljno podrasla da mi ga zavuku pod haljinicu. Poštenje i moral, ma šta će ti tako breme, to je smešno. Živi i gazi dok tvoj lik ne iscrtaju kredom na asfaltu. A bakina cicana haljina me uvek skrivala i štitila. Gledam i sad tako u plamenu sveća, kako obe zajedno tako kličimo i molimo se. Dobro, ja sam više gledala dok se baka molila. Govorila je, hajde, pusti to, tičice, dođi da se pomolimo za grešne duše, to je dobro za naše golubove koji su tamo gore odleteli. Mislila je na moje roditelje. Golubovima ih je zvala, iako su me ostavili ispred javnog klozeta, gladnu i uplakanu. Ali Bog i baka Marija bili su u dogovoru i znali su da su ljudi dobri i tako su i oni koji su me odbacili u nebo odleteli. A ja tada stvarno ništa nisam znala. Stvarno sam bila kao neka ptičica. Smrt je za mene bila nekakva velika tajna igra. Ali u crkvu sam sa bakom Marijom redovno išla. Pa i sada, kada uđem u crkvu, zagledam tamo među staricama što kleče kraj sveće za mrtve, nadam se da ću ugledati moju baka Mariju. Tražim je pogledom, onako pogrbljenu na kolenima, crvenim i oteklim od klečanja. A u klečanju je čitav život provela. Klečeći je prala hodnike, stepeništa, klozete, hodnike, stepeništa. Eto, i u crkvi je klečala, tamo gde je sigurno jedino bila voljena. Klečala je tako mrtva, kada sam se probudila iz dečjih snova i sanjivo potrčala u zagrljaj bake i shvatila da je ledena i da je negde odletela.
da sam samo vrištala, ne mogu da se setim da sam plakala. To me niko nije naučio, samo znam da sam stajala pred mojom mrtvom bakom i vrištala. I kad su baku sahranili, velikim crnim kolima me odveli u dom za siručad, znala sam da više nisam ptičica, da je vreme bajki prošlo. Ma, a nisu mi morali odmah onako uštugljenom. Disciplina, red, rad, bre, muda Marjanova. Ko je njima dao za pravo da mi kažu, baka ti nije baka, ti si dete nađeno u kutiji za cipele, pa šta je to njih zanimalo u tim detaljima? Mislim, tada to nisam razumela, sada da. Siromašan, ali svoj, čist, ali nezavistan, to je zlo, sve treba uprljati, sve da bude u kaljuzi u kojoj oni žive. Znate što su mi rekli? Marija, čistačica javnih klozeta usvojila te, ej bre, ti skotovi pedagogije i psihologije, trutovi u društvu koje je uništeno u siromaštvu i poniženju, to je za 10-godišnje dete. Sa svojim njuškama bez razloga prezrivo podignutim u vis. Očekivali su neko čudo po njihovim shvatanjima, ni samo ne znam šta bi ih više obradovalo, da sam se pretvorila u WC šolju ili da sam smrdela na mokraću. Da, tako treba da smrdi dete koje je došlo iz javnih klozeta. A tamo, u domu, koji je mirisao na DDT, onako sa čistom cicanom haljenicom i crnom mašnicom, sa ptičjim perjem oko stolice koje samo moja baka mogla da vidi, sedelo je nešto što su oni planirali da uprljaju i da stvore novog čoveka. Htela sam da im kažem, moja baka nikada na pišorak nije mirisala. I, dobro, šta su time dobili što znam da sam dete iz kutije za cipele? Čudo što nisu rekli da li je kutija bila od domaćih proizvođača ili od stranih, pa da se ne zovem kao što je na kutiji pisalo ovo je Milica Petrović, već Pamela, Industrija obuće Beograd. Kad ti je kolevka, kartonska kutija bela, takva ti i duša postaje cela. Kroz detinjstvo sa ostarelom vilom brodim i siromašni i časni život vodim. Ljudi zli u svom biću zgužvaše, slomiše kutiju belu i u devojčicu zabiše crnu strelu. Crna strelo ovog ružnog života, ne možeš od dečjih snova da napraviš skota. Crna strelo stvarnog života. Imala sam 10 godina. A tamo u domu, kao šatro porodica, po 8 dece u grupi. Pa onda imamo kao spavaće sobe, odvojena za dečake, odvojena za devojčice. Dnevnu sobu sa nekim otrcanim televizorom i gramofonom isto tako otrcanim. I trpezariju. I onda kao tu svi zajedno u trpezariji svi zajedno jedemo. A jelo se donosilo iz zajedničke kuhinje. I onda kao svaka porodica u formi roditelja ima svog vaspitača. A moj roditelj i prvo zlo bio je Stojan.
Kao desetogodišnja devojčica nisam se nešto mnogo izdvajala od moje generacije, Stojan je bio tako naše visine, za od razne patulje, Kupotaj su ga zvali Stojan Majmun jer je bio sav dlakav i sijao je od masti i znoja koji kao da su bili prekrivač na njegovoj koži. A u mojoj porodici glavni je bio Mrki. I moja prva ljubav, onako usput da se zna. Posle bakalarije, u početku, bila sam kao sapletena u nekoj rurdoj bajci i ništa nisam razumevala. Mrki, onako garav, vitak, kao da je iz sulundara izašao, prećuto me prihvatio. I zaista me je branio dok nisam naučila školu bez koje ni sad ne bih postojala. Upozorio me je. Upozorio. I čula sam ga, ali nisam dobro shvatila. Vidi ga. Jao, ej. Ovaj će i Bogu je dopogrdio, vidi. Alo. Ljubim ja tebe, Suri. Ej, slušaj, šta me zoveš ovako od sabajle i daviš me ovde ko zmija žabu? Molim? Ma ne bre, ova svadba se odužila, imam još da pevam i da pevam. Ej, džaba da dolaziš, kod mene nema više kredita za tebe. Jeste, vlasnik što te je prešibao je Boris Seljak. Ej, Suri, čuj me, alo, on ide do kraja, sve će iz tebe da iscuri. Molim? Ma ko te jebe, dođi nek te izbuši iza mene. Budala bre, ej. Ne znam, eto, budala, čovek budala. Eto. Pismo. Ma. I posle surog sam ja morala da perem posteljinu od krvi. On, umesto sa ženama, da vodi ljubav, on ih bije. Svu me je bio razvalio, ma ni za podrum nisam bila, onamo kao neki dasa, moš misliti ja šamara. Ja ga čapim za muda i pitam ga, ko je taj mužjak što mi šamar udara umesto da me alatkom lupi, a me prebina mrtva. Sad samo zivka na mobilni, bre zec, koji se šušnja, a kamoli gazde ove rupe kao što je Boris Seljak. Došao Suri pre 3 dana ovde u kafanu, a ja tako sedim za šankom i sređujem nokte. Evo, baš ovako. Zblanula sam se. Kako se usudio manijak da dođe čak u ovu vukojebinu. Setim se krvave posteljine i ovako udarim ga turpijom u vrat. Brao se kao nedoklano prase. Boris Seljak ga je sredio do kraja. Oj, Jovane, oj, Stojane, majmune, oj, Suri, što žene ne kuri. Sigurno poziv od socijalne službe. Šatro, pazi na mene. Kancelarijske smrdljuše, a krvavu posteljinu niste videla, jel? Kad sam krvavih nogu prala posteljinu u domu, jer Stojan Majmun je ostvario svoju nameru, zaboravila sam na upozorenje Mrkog. Neki grip sam dobila. Tako mi nekako bilo lepo da leškarim u krevetu kad svi drugi idu u školu. I niko me nije mogao da zaštiti. Tako me Mrki zatekao posle škole krvavu sa posteljinom koju trljam. I nikako ne mogu da stanem. A Mrki me pogledao i dodirnuo ovako rukom da prestanem. I šta?
Raki je zviznuo Stojana Majmuna gvozdenom štanglom po glavi i pobegao iz doma. Mene kod psihologa. Silovanje! Ma ti sve to izmišljaš na pregledu, vidi se da ti nisi odavno devica, šta je drugo u klozetu, ona starica mogla da te nauči Mrkonjić. Mislila je na Mrkog. Uhvaćenje, da. I već je u Kruševcu u domu, to je sve vaša ujdurma. Vaš vaspitač je human čovek i moralno čista osoba i tako sva neka sranja. A ja? Onemela. Mutava. Ma ne samo u tom trenutku, već i posle doma. Mutava. Posle istrage vrate me. Krvave posteljene više nije bilo. Nestala. Moj krevet lepo namešten. Da ćutiš, budale, bre, nije bilo potrebe da strahuju. Više nisam mogla da govorim. Lekari su rekli da je od šoka posledice nisu trajne. Samo su me premestili u drugu porodicu i mirna Bačka. Dalje sam ja išla u školu. Sve predmete sam ja pismeno polagala. Ja samo ćutim i pišem zadatke. Da govorim nisam mogla, pa u sebi, unutra, u srcu sam zapevala kada mi je posle 4 godine stiglo pismo od Mrkog iz Kruševca, tajnim kanalima, da, u sebi sam zapevala. I tako su pisma stizala i još 4 godine su nemo proletele, a u to vreme već su me i školovali. Pa da, postala sam radnica u fabrici za pletenje muških čarapa. Tu ti je ovako razboj, na njemu da izidete kukurdon da pleteš, a ti samo nadgledaš i konec dodaješ. Ja, mutava, a vredna. I kao da su me svi ostavili na miru. Mašina stalno u ritmu rock'n'rolla, pa ga ja u sebi tako i pevam. Deca dobra u dom nikad ne slete, postaju radnici što čarape plete, dok se samo treno krene, više nema devojčice neme. Dete, budi dobro, činke siluju i ostaješ modro. Dete, budi dobro, činke siluju i ostaješ modro. Ti-tarara, ti-ta-ta-tam, ti-tarara, ti-ta-tam, ti-tarara, ta-ta-ti-tam, ti-tarara. Tamo negde u hladnoj hali, devojka vrišti ko da je žali. Šta nas briga, šta je tišti, ne čuje niko, samo nek vrišti. Dete, budi dobro, čike siluju i ostaješ modro. Dete, budi dobro, čike siluju i ostaješ modro. Devojka nema, treba da se lema, devojka nema, seks ti je tema. Devojka nema, treba da se lema, devojka nema, seks ti je tema. Devojka nema, treba da se lema, devojka nema, seks ti je tema. Devojka nema, treba da se lema, devojka nema, seks ti je tema. A u to vreme već sam se isredila. Bila sam samica. Prava pravcijata samica kod jedne starije uvek namrštene žene, onako zajednički klozet, čučavac u dvorištu, jeftino, a za moju platu skupo. Knjige sam uzimala, ljubavne romane, iz gradske čitaonice i slušala jedan tako mali šareni tranzistor što sam ga samo i sebi za rođendan kupila. I dalje ja nisam govorila, ma ne, ali sam pronašla sebe. U fabrici je bila folklorna sekcija. Primili su me, kažu lepo igram, imam sluha, a ja sam imala jednu tajnu, da u sebi lepo pevam. I tako, počeo neki život. Sada kada o tom vremenu mislim, bila sam srećna. Pošto sam bila mutava, mislim, tako su svi u fabrici mislili, svašta su pričali predamnom. Mutavine cinkare. Nekako su ljudi dobri, opušteniji, pa možda nam jezik Bog i nije podario.
Nedeljom sam odlazila u crkvu, a onda na grobu moje baka Marije. Bogu nije smetalo, što ne govorim što sam nema, a puna u sebi od molitvi do ljubavi. Mrki mi i dalje pisao. Stizala su pisma, kako se ono kaže, tamo gde je i Bog rekao laku noć. Sibir. Sibir je dalek i velik, zar ne? Tamo je Mrki radio. Pričala sam u pismima da lepo pevam u sebi i tako to, sve o sebi. Mrki mi je odgovarao da sve zna, da razume, da ga čekam, da sve što je bilo u domu, da se nije ni dogodilo, ne. Da je to sve jedan tako veliki, ružan san. I tako, kada svakodnevno gledaš kako se vrti onaj razboj, pevaš u sebi i počneš da veruješ u tamo neki dobri svet. Zar u tom svetu mora da se priča? Bog sve vidi i pomaže dobrima. I onda dođe taj praznik rada, 1. maj. Šta i kako, ali zaboravila sam posle nastupa sa folklorom gde mi je ostala torbica sa prazničnom platom. Sjetiš se da je u kaseti u fabričkoj hali i dok su svi tamo slavili i muzika se čepila po praznim halama, onako zadihana u srbijanskoj nošnji u kojoj sam igrala, potrčim na tren da uzmem moju torbicu. Tamo kraj kaseta u fabričkoj hali stajao je predrednik zvani Kabaljeros. Tako su ga zvali zbog brkova i meksikanskih pesama koje je voleo. A valjda što sam pomislila da može posle zla da bude dobro, zaboravila sam na opreznost. Kabaljeros se osmehivao sa svojim zlatnim zubom na koji je bio ponosan i otvorenim šricom. Ajde, mutava, bar ti znaš da ne možeš da vrištiš. Bio je ogroman, izdojan na pivo i kao da je smrdeo na panu kod koga smo plele čarape. I kad je zgrabio moju glavu i povukao nadole, nije samo on zavrištao, već i ja, bio je to najsmešniji praznik rada u fabrici. Na svečanu tribinu, okićenu zastavama, izaće Kabaljeros, okrvavljen, sa otvorenim šricom i životinskim krikom, držeći u svojoj levoj ruci svoju odgriženu muškost. A mene su pronašli u fabričkoj hali, u okrvavljenoj srbijanskoj nošnji. Igrala sam kolo i pevala sam. Više nisam bila mutava. Čekala sam mog mrkog sokola. Gde si, dragi moj, Sibir je daleko, oj, dođi vozu na ovoj stanici stoj. Nađi mene, zaboravi ruske žene, železničaru ne daj da voz krene u beskraj. Pesma moja igra, zaneće Dragana moga, izvaće ga srbijanska moja čigra. Kolo se igra kad je srcu teško, kolo se igra kad boli duboko. Dođi, dragi, iz Sibira i vidi moje nesrećno oko. Dođi, dragi, iz Sibira i vidi moje nesrećno oko. Što boli duboko. Sve što se posle desilo bilo je kao neki san obliven gustom maglom. Ispitivanja, psihijatrijsko posmatranje, kao neka rehabilitacija, bolnice, svedočenje, presuda, nije kriva, nužna odbrana. Ma, sve to sama sa sobom pričam jer pomislim na trenutak da sam zaboravila. A to se ne zaboravlja. Nedelje su prolazile, a ja sam ležala
u ovako nekom položaju ukočena otvorenih očiju. Moć govora mi se vratio, ali sam zaboravila da pevam. U meni više nije bilo pesama. I jednoga jutra nešto je lupilo na vrata i ona su se onako od siline otvorila i bila sam u rukama, krilima velikog i ogrubelog mrkog. Oči mi je ljubio i na rukama nosio. Ne mogu da se setim šta mi je sve govorio, ali sam znala da je došao. I te noći, dok sam čuvala to muško biće koje je mirno spavalo na mojim grudima, a nisam htjela ni za milimetar da se pomerim da ga ne probudim, jer ta sibirsko-srpska zver koja me nikada nije povredila, suze mi je na oči naterala. Ovako, slobodnom za rukom sam zaustavljala da ga ni suzama ne probudim. A u sebi sam opet čula. Milica peva. A Mrki je radio na nekom gradilištu u Sibiru. Velika lova. Kupio je za nas jedan mali stan, onako soba, čajna kuhinja i pravo pravcijato kupatilo sa velikom kadom i plavim italijanskim pločicama. Pa nisam morala mnogo da mu pričam, ne. Sve je znao i jednostavno je bio moj. Onako veseo i lud, kako ga Bog stvorio, stalno je dovodio neke svoje prijatelje i oni su svi kao i Mrki mirisali na velika snežna prostranstva. A najbolji prijatelj mu je bio Sakati Jovan. Tamo u Sibiru na gradilištu pala neka velika šipka i ruke mu smrskala, umesto njih imao kao neke kuke, ali veštriji od mnogih normalnih šeprtlja koji ništa ne mogu sa svojim zdravim rukama. Nasmejan, uvek uslužan, veran, u svim šalama svog idola Mrkog, on, Jovan, dobio je domaći zadatak da pazi na mene još 6 meseci dok Mrki ne odradi svoje do kraja i ne vrati se. I jedne večeri, pred Mrkijev polazak, dok sam celom društvu pevala, magla padala v dolina, osjetih da u meni u utrobi nešto mrda. Od njuma se ništo ne vidi. Sledila sam se kod mene, to i ovako nije bilo redovno, pa nisam ni obraćala pažnju na to, a sad samo jedan grm zelen, pevam i mislim šta je to. Grm zelen, Mrki, po nju mi sedi terziče mlado komšiće, Mrki, tvoje dete nosim, terziče mlado komšiće, terziće, a pevam da mi sašije šeleče to. Mrki me obasjava svojim pogledom, svaršin da go ne meriš, a ja od straha žmurim i pevam. So noški ti da go ne režeš, so igla da go ne bodeš, pevam. A kao da pred sobom vidim okićenu tribinu sa krvavim kabaljerosom razjapljenih usta, a kraj njega sa velikim crnim barjakom stoji Mrki i maše levo, desno, levo. O, doko da go sašiješ, a ja pevam pesmu Mrkom za rastanak. Božano momo ubava, Božano. I kada je avion sa Mrkim odleteo, gdje ti sašije me leče to? Kada su mi javili da je negde tamo u prokletu ledu avion pao i da niko nije preživeo, al da mi umesiš pogača. I kada me Jovan
pridržavao sa svojim rukama od gvožđa, da u raku ne uskočim i sa mojim sokolom se od svega odmorim. Kroz trepke brašno da seš. Kada sam sedela sama sa detetom u stomaku, so slzi da go umesiš. Kada sam se bez krika porodila i na prvi vrisak mog čeda zažmurila, tako sam zatvorenih očiju mrkom pevala: na grudi da go razviješ. Kada sam znala da ne smem da ga pogledam, jer što ne vidiš, to i ne voliš. I kada sam u institutu potpisala da se deteta odričem, samo sam tražila da ime Rastko nosim. So duša da go ispečeš. I kada sam se u moju i Mrkevu sobu vratila i umjesto na jastuku na njegovoj pižami se sklupčala i miris udisala. Nikada se nisam zapitala zašto pred rastanak Mrkom sokolu za dete ne rekoh, bar u kutiji za cipele se nije rodio. A Jovanove metalne ruke mi nisu bile uteha. Znala sam tad da zauvek ostaje samo ono ružno što se u meni skupilo, nakupilo, naraslo i uzvrelo. Pomislila sam da je svet takav kakav jeste. Jedina istina. Da Boga nema i da ću celog života prati krvavu posteljinu, iscepanu krvavu odeću, jer to je moja sudbina. Sve je postalo kao u onoj bajci, ono kada se dečaku kaju srce zaledilo, a ja Gerda koja nema nikoga da tražim. A Jovan je sve pokušavao da učini da se ne pogubim tamo negde u neku ljudsku bestragiju. Njemu sam prvom nanela zlo. Uvukla sam ga u krevet. Od stida na svoje prijateljstvo sa Mrkijem više nije mogao da se poziva, zato je i nož upotrebio. Obeležio me je i iz mog života nestao. Stan sam zamenila za drugi. Na suprotnom kraju grada. Nameštaj isprodavala i sve. Baš sve što je izgledom, a kamoli mirisom na Mrkog podsjećalo. U Crveni krst za sirotište sam odnela. U novom stanu orman krevet, tranzistor što sam ga samo i sebi za rođendan od prve plate kupila, velika stona lampa, goli žuti lakirani parketi, stalno spuštene roletne na prozorima. Tad sam počela i da pijem, ali nikako da se napijem. Mrki i Rastko nestali su u huku sličnom padu aviona u neku daleku prošlost. Zakovala sam ih u neki samo meni iznutra znani kovčežić i zaboravila. A to sam umela. Onaj ko govori, pa onemi, pa zapeva. Taj ume i da zaboravi. Vucarala sam se po svim mogućim klubovima i kafanama, ne. Nikome se ja nisam dala, a mnogi su bili moji ljubavnici i nekako je vreme teklo onako, bez časovnika i kalendara. Po nekim bircuzima, kad sam htjela da zaborav bude još lepši, pevala sam. Onako, sama za stolom uz piće pevala sam, ali otvorenih očiju. Ako zažmurim, može odnekud da se pojavi onaj skriveni kovčežić.
A jedne večeri u takvom raspoloženju prišao mi je onaj proćelavi dugokosi, onaj trombo Lale. Jao, mleo je svojim žvalavim veštačkim zubima kako mi može napraviti pevačku karijeru. Slušala sam Žvaku o ansamblu, njegovim kompozicijama, mojim pevačkim kvalitetima. Htio je meni da napijem, a na kraju je pijan rekao: svaka fuksa je dobra pevaljka jer zna da otvori usta, jel tako, ja? Dobro, slušala sam ja to sve. I iste večeri, kad je zahrkao pijano otromboljen, onako sa raširenim nogama u mom krevetu, vezala sam mu ruke i noge za krevet, uzela bocu pića, paku cigareta i pustila tranzistor da svira iz sve snage. Probudio se u nezverenom i video da mu među nogama kraj mošnica stoji velika stona lampa bez abažura i sa sjelicom od 150 sveća. Pa zar je on mogao znati za moj specijalni svetleći roštilj za pečenje belih bubrega? Bilo mu je sve toplije oko nogu i bio je sve trezniji, a nikako nije mogao da mi odgovori na pitanje zašto sam ja fuksa i kako je to povezano sa pevanjem. Urlao je, skvičao, ali to mi je već bilo poznato kod muškog roda. Sutradan sam bila šef i vlasnik orkestra sa maestrom Laletom trombonom. Bio je poslušno kuće dok sam u svinjskom mašću mazala opekotina između nogu, ali tad je već znao da fuksa može biti šef. Orkestar je po meni promenio ime u Orkestar Mice Ninđe. Ja sam Mica Ninja, velike mi grudi, zvane sise, ali imam malo i usko, što se za pusto muško rimuje sa ninja. Ninja, ninja, 1, 2, 3, jašimo, pevajmo svi. Ninja, ninja, 1, 2, 3, jašimo, pevajmo svi. Veselje ona muškarcima nosi, od dobrog šlica poklon prosti. Mica ninja, zvana mili prost, traži muški plod. Ninja, ninja, 1, 2, 3, jašimo, pevajmo svi. Ninja, ninja, 1, 2, 3, jašimo, pevajmo svi. Alo? Ej, Borise, seljačino, drug moj, pa desi ti, a? Ma znam, uskoro ja nastupam. Dobro, ali znaš da nam je ovo gala i posljednja tezga, znaš? Ne dolazi u obzir, ja častim da šak i konzumacija budu samo tvoja zarada. I benzin, nisi čuo? Dobro? Ma, ne brini, raščepit ću ih. Ajde, vidimo se, ajde. Gazda Boris Seljak. I tako je išlo jedno 2 godine, dok se bubnjar Mili nije obesio u vinskom podrumu. Pa bila je to jedna tako bogata svadba, kao ova ovde. Znala sam ja da me taj tihi grbavi bubnjar Mile posmatra, ma foliram se, to lažem, da me zaljubljeno gleda, da se divi, nisam ga fermala kao što ne fermam ni politiku. Mica Ninja je bila amazonka, svi su se plašili mene i moje opake naravi, ali baš zbog toga naletali kao muve na govno. I dobro, jedne noći ta bogata svadba u motelu, ćapila sam nekog golobradog, brzopoteznog bogutana, on mene, u svoj blistavi džip, a u pantalonama crvić, jao, smejala sam se slatko, a on izvodi utoku onako i besno meni, dodaj! Jebe žutoku, uhvatim ga za kravatu, veže za volan, utoku bacim na parking, a u rezervoar blistavog džipa ubacim nekoliko upaljenih palidrovaca. Bum!
Sve bukti onako brzo potezni, gologus pobeže u mrak. A u odblesku od upaljenog džipa ugledala sam Mileta bubnjara, onako nikakav grbav. Prišao mi je i dodirnuvši ruku, bre, pa znaš ti ko sam ja? Mene da pipaš, a? Svojim tihim glasom me onako upitao, pa dokle sebe mučiš? Tako se ne zaboravlja, ako hoćeš pokazat ću ti da još u tebi ima bola. Joj, kako sam bila besna, a možda sam i slutila, a? Pokaži, onako sam ga pljunula i odnjihala se u motel, a on je tako samo gledao za mnom. Stoji čovek i gleda kako odlazim. I te noći mi je pokazao obesio se. Burja došla i kad je sve bilo gotovo, skinuše ga sa konopca, onako ukočenog, pomodrilog lica sa ispaženim jezikom, kao da se meni ruga. Meni, koja sam mislila da sve o ljudskoj duši znam, da ne postoji više bol koji se može zalepiti za moje srce. Staviše ga na nosila, nose ga, a ja za njima samo gledam. Nisam onemela. Suze u meni, a oči suve. Dobro, zar svemogući na taj način šalje svoje znake? Zar treba da te opominje u trenutku kad o sebi pomisliš da si kamen? Pošla sam opet Bogu. U manastiru Rakovica primila me stara igumanija. Slušala me sve. Baš sve sam joj ispričala. I svoj kovčežić otvorila, mrkog i rastka dozvala. Rekla sam joj da me je Mile Bubanj na najstrašniji način opomenuo. Da je svojim malim, tihim životom koji je ugasio za mene, otvorio sve kovčežiće, fioke, ormane sa krvavim posteljinama. I pitala sam je za put. Gde i kuda je moj put? Igumanija mi je kazala da ima mnogo puteva, jedan od njih je i put da dođem u njihovo sestrinstvo, da ima i drugih puteva lepše popločanih, ali da su to putevi u krugu. Golgota nema pravila, nije pravolinijska. Igumanija mi je kazala da je dolazak u manastir mogućnost smirenja, ali i kajanja. Ruku sam joj poljubila i zamolila je da me prime u njihovo sestrinstvo. Samo je potvrdno klimnula glavu. Tamo gde me put vodi, kamenik je pun trnja, ali vodi ka slobodi.
zaborav postaje molitva moja, a molitva je deo kruga. Amen, to je večni znamen. Kamen, Ovo ovde je moja zadnja tezga. Boris Seljak vozi me do namastira, ništa me nije pitao. Kaže, Bogo, čovek je svemoguć. Draga gospođo, u što sam gospođa, imamo jednu molbu. Mi smo bračni par, ko su sad pa ovi? Radnici smo u fabrici za pletenje muških čarapa. Živimo lepo, imamo sreću da imamo ponos sina. Usvojili smo ga. Jovan invalid iz našeg naselja. Znala sam da je Jovan nešto. Zna ponešto o roditeljima našeg Rastka. Otac je poginuo u avionskoj nesreći u Sibiru u Rusiji. Kada Jovana pitamo za majku, samo odmahuje glavom. Zna samo da ste vi, drugarice Mico, radili u našoj fabrici zajedno sa Rastkovom majkom. Želimo da Rastko, to je moj Rastko, koji je već poznat kao nadareni dečak, na harmonici lepo svira i peva ruske romanse. Sledeće godine upisuje srednju muzičku školu. Želi da zna istinu o svojim roditeljima. Hoće da zna kakvi su mu pravi roditelji bili. I pravo je. Učimo ga da ne treba da živi u laži. Budite tako dobri, pozovite, znate kako su deca radoznala. Hvala unapred i izvinite, mi imamo i telefon kod kuće. Nazovite kad možete. Broj je... Halo? Dobro jutro, ja sam Milica Petrović, došlo je do mene vaše pismo. Da, socijalna služba mi ga je dostavila. Ja sam. Radnica u fabrici za pletenje muških čarapa. Da, znam šta se desilo sa roditeljima vašeg Rastka. Rastko je izgubio majku na porođaju, podarila mu je život i umrla. Sahranila sam je kraj njenog supruga. Da, tako je bilo. Kažite Rastku da su mu roditelji bili dobri ljudi. Dobro, oprostite, žurim. Pozvaću vas neki drugi put. Prijetno.